Pre svega, hvala vam što ste došli u naš klub, Teniski klub Mladost. Želio bih na početku da pozdravim sve gledalce, roditelje, igrače, sugrađane, sve ljude koji nas prate i gledaju. Zahvaljujem se svima na lepim rečima tokom ove sezone. Kao što ste rekli, sezona 2021, sumirat ćemo neke utiske, rezultate i tako dalje. Na samom početku smo imali taj turnir mlađih kategorija, crveni nivo, narandžasti nivo i zeleni nivo. Nije bilo lako, neki su igrali po prvi put, bilo je suza, bilo je smeha i svega, mislim što je prirodno za uzrast 7, 8, 9 godina. I mislim da je to za njihov uzrast dobro, jednostavno nauče neke stvari, malo će da vide da u životu nije ništa lako, da moraju da se izbore kako u životu, tako i na terenu. Da brane svaki korak, svaki metar svog terena. I ono što moram da napomenem jeste da prvi put se igra turnir u dvoranskim uslovima, što znači u Prnjavoru prvi put se igra u sportskoj hali, jedan teniski turnir i eto, mnogo stvari je bilo prvi put, sada je to već nama opšte poznato i već smo se uverzirali, to je sada postalo sasvim normalno. U februaru smo imali turnir, odličan turnir u 5 kategorija. Nije bila laka organizacija. Nažalost, ja kažem, zabranjena je bila poseta zbog situacije sa virusom. Jednostavno takva pravila nalažu. Na nama je da to ispoštujemo. Ipak je osjetljiva vrsta, deca su u pitanju. Tako da eto, moramo da poštujemo sve mere koje su propisane zakonom. Ono što moram da kažem jeste da u aprilu, 1. aprila smo prešli na naš teren. U aprilu, svake godine u aprilu, prvim prolećnim danima mi smo na našem terenu koji zahtjeva mnogo održavanja, mnogo nege. Verovatno ste upućeni, jedini travnati teniski teren u Srbiji, što je jednostavno ovim uslovima, pored tih nekih klimatskih uslova i tako dalje, vegetacije, kod nas zaista trava teško može da opstane, ali eto, mi smo, što kaže, uspeli da napravimo travnati teniski teren i odlično, mislim, kasnije ćemo nešto o terenu, ali eto, pravi se posebna smeša trave i tako dalje, posebna vrsta zemlje ide. I ono što moram da kažem jeste, u aprilu, prvim prolećnim danima, prvih mjesec dana traje adaptacija na podlogu, traju neki uvodni treninzi. Pre svega kad ste me pitali o 2019. godini i kako je sve to nastala ta priča i kako se kasnije osnovao klub, moram da se vratim u 2007. godinu, što je veoma ovako emotivno za mene. Šta hoću da kažem, moja generacija, eto, ja sam 95. godište i moja generacija je imala ta 12 godina. Prvi teren u Prnjavoru koji smo mi napravili bio je ta podloga gde je sad teren bila je zemljana podloga. Nije bila uopšte travnata, skroz pokrivena zemljom. Mi smo napravili od vanile, prvu mrežu smo napravili. I to kad pričam ovako, pričam zaista veoma emotivno, jer ta generacija skupljala se nas 50 u tom trenutku. Zaista, pogledajte šta je 50 dece. Bukvalno, to vam je, uspeli smo da igramo po jedan meč u toku dana, eventualno 2. Svi smo zajedno radili, svi smo se družili, to su generacije 94 i 95. Kasnije smo skupili novac, kupili pravu mrežu, pravcatu mrežu, koja je i dalje kod nas u klubu i ona je svedok toga i neke autentične stvari su ostale iz tog doba. Nije to ni tako daleko, ajde 2007, ali kad pogledate nije ni sljedeće godine će 15 godina biti. Tako da eto, ja ih pozdravim tu družinu zaista i kada kaže neko eto, deki napravili ste ovo, napravili ste ono, ja kažem ne, to smo svi zajedno, od te 2007. godine to se malo spominjalo eto, u našim intervjuima, u medijima, u novinama i tako dalje. 2007. je sve počelo. Pa smo negde igrali tenis do 2011. 12. Kasnije su svi, ne svi, ali većina su obaveze škola i tako dalje. Bili smo osnovna škola kada smo igrali to i jednostavno, sjećam se, mnogo dana je bilo, napolju je bilo preko 40 stepeni, mi igramo tenis. Zaista, što je sada neverovatno da vidite neko dete da se igra napolju, sada je toliko tehnologija napredovala da su deca većinom pored mobilnih telefona i ok, i to je neka vrsta igre i tako dalje, ali sve ima svoje granice, šta hoću da kažem. Neprocenjive vrednosti je da dete provodi vreme napolju. I jednostavno i da se nekad i poseče i isprlja ili nešto, mislim, to je sasvim normalno, pa to je detinjstvo pravo, ne vidim razlog da vodimo računa o svakoj sitnici, mislim, sećam se mi kad smo
kad smo igrali tenis, pa poslije toga igramo neke društvene igre što sada bukvalno nećete ni vidjeti, zbog toga mi je žao. Eto, ja pokušavam deci preko nekog slobodnog vremena da mi to vratim ih malo, da vide koliko je to veoma dobro za njih. Ta društvene te igre koje njih spajaju, koje jednostavno jačaju njihov karakter, teraju ih da razmišljaju, da jednostavno to nedostaje sada i mislim da što se tiče kod nas u klubu mi se trudimo da to bude sve kako treba i sa decom morate zaista da radite i morate biti pažljivi i tako dalje i deca su jedna najiskrenija bića i najtoplija bića i jednostavno mnogo možete naučiti od toga od dece. Zaista svaki put neko novo iskustvo od treneru i tako dalje, lepu priču čujete, neke lepe stvari. Zaista to mi je veoma drago i imam tu čast i tu privilegiju da jednostavno radim sa decom što jednostavno je nešto najlepše za mene što je moglo da se desi. Kad pričamo o tom priči teren, kasnije 2012. godine je bila pauza od tih 7 godina, gdje bukvalno, evo kažem vam, u roku od 3 godine 50 mojih drugara je napustilo ovo mjesto i eto, otišli su svojim putem, da jednostavno, što kaže, život odvede nekad na drugu stranu, ali eto, pa da, kao što sa nekima jesam u kontaktu i ostali smo dobri drugari pred svega i jednostavno, mi smo imali možda 5 reketa, nas 50. Možete zamisliti tu situaciju, 5 reketa i možda 5 loptica, na nas 50, pa nije bio ni ograđen teren kao sada, pa ode loptica i tako dalje, ne možemo da nađemo, pa tražimo svi dok ne nađemo, a to loptice nije bila nove kao sada, nego su loptice bile potrošene, zaista igrali smo, pa to kad pričam sada prosto neko ne može da veruje kako smo mi to sve uspeli i zaista eto, svi smo zajedno i meni je drago, baš jedno lep period mog djetinjstva, eto. I kažem, kada pričamo o tome, sve 2007. je počelo. Jednostavno nekako taj teren izgleda presudno da bude tu teniski teren, da se okupljaju deca i da se okupljaju mladi, tu je park za decu i vrtić i zaista veoma mi je drago za jedno naše mjesto da posjedujemo tako nešto. Zaista, eto, sad mnogo emocija pričam to, nije lako, ali eto, kažem vam, sve smo sad 12 godina radili sami, šta je trebalo, pomagali jedni drugima, družili se i tako dalje. Prvenstveno je bilo druženje, sloga i eto, organizovali smo i turnire, organizovali smo mnogo lepih stvari i tako dalje, pa smo išli u vožnju biciklima, pa izlete i sve smo mi to sami radili, naravno uz odobrenje naših roditelja, jer smo za sve morali da pitamo, mi smo te generacije koje su, što kaže, malo drugačije vaspitavane, morali su da svaku detalja pitaš roditelje i tako dalje. I kada ti tata i mama kažu da nešto ne može, to znači u svakom smislu da ne može. I jednostavno, naravno, mi se protivimo nekad i kažemo, ali oni znaju razlog zašto ne može. Ne postoji vama ni jedan bolji prijatelj od vaših roditelja. Ja sam to deci rekao, ne postoji ni jedan bolji prijatelj od vaših roditelja. Naravno, kasnije brata, sestre i tako dalje. Zato hoću da kažem, eto, ta 2007. do 2012. veoma jedan, i nije ni mali period, 5 godina, ali eto, žao mi je što nije potrajao duže, a opet ponosan sam, jednostavno je sudbina to i tako je moralo da bude i to je to, da je drugačije, eto. Kada pričamo o osnivanju kluba, govorio sam mnogo puta i nikad, naravno, nije teško pričamo o tome. Klub je počeo tako što su deca isto kao mi, bukvalno, da ne kažem preslikana, ali autentična priča. Deca su počela da se okupljaju u tom parku, da udaraju tenisku lopticu. Ja sam dirnut tom pričom došao tamo i rekao deca su bila tada, čini mi se 12 godina su imali, ja sam rekao, hoćete da preuredimo ovaj prostor, ovdje je neka teren bio, kao mali sam ja igrao ovdje, da li želite da preuredimo? Rado su pristali, preuredili smo, zaista kažem, igrači su najzaslužniji, deca. I bilo je tu ljudi dobre volje koji su zaista u okolini, koji su priskočili u pomoć i podržali i pomogli i uvek su uz naš klub, zaista od samog prvog dana. Ono što moram da istaknem, preuredili smo tu podlogu, pa smo trebalo je malo duži period da dovedemo u to stanje da može da se igra tenis na njoj, ipak je to bilo neke druge namene, veoma je tu bilo komunalnog otpada, drugih stvari i tako dalje. Godinama je bilo zapušteno i drago mi je, ja sam rekao deci, mi smo ovdje u vašim godinama igrali, eto nekako Bog je to spojio i rekao da to bude sve ponovo
kako treba i mislim da je to sudbina koja je to jedna lepa sudbina za naš klub i cijelu ovu priču. Prvi turnir smo organizovali 26. aprila 2019. godine na Veliki petak. Deca tad još nisu ni znala bukvalno ni da praktično udaraju lopticu, ali bilo je zaista nadmetanja, lep je dan bio, veoma je lep dan bio, sunčan dan, sećam se. I ja sam pozvao par drugara koji su mogli da dođu na taj turnir, koji su igrali sa mnom pre i tako dalje. Mi koji smo napravili 2007. i ponovo ih zovem 2019. da dođu, da kažem sad postoji klub. Oni su meni rekli, pa da li je moguće da postoji tenisski klub? Ja kažem, da, moguće, osnovali smo klub i drago će mi biti da dođete, da vidite. Oni su to prihvatili, došli. Sa puno emocija su to onako i baš smo na tom turniru komentarisali kad smo mi bili mladi i tih godina, kako smo mi ovo radili, šta smo radili, pa je dečije priče, jesi sećate to kad smo radili i tako dalje, zaista puno srce i tada sam video da kad radite za opšti interes, za svoje mesto, što kaže, za tu decu pre svega, da edukujemo decu, da to ne postoji ništa lepše. Zaista osjećate se ispunjeno i prelepo. Moj cilj pored toga jeste da ih izvedemo decu, da izvedemo od prvog dana kluba, cilj je da se deca izvedu na pravi put, da nauče, pored ovog sporta što je prioritet, da nauče i našoj veri, istoriji, kulturi, tradiciji, što ćemo nešto kasnije o tome. Zaista kažem vam, nije lako, ali eto, počelo je tako sve i onda je posle toga se masovilo preko 70 dece, je došlo u jednom trenutku preko 80, zaista fenomenalna priča. Ko dođe u naš klub i želi da trenira i bude 1-2 dana, znači zaista svako je dobro došao. Eto, moram da zahvalim tim ljudima i jednostavno malo ko je verovao, to moram da istaknem kada smo počinjali, mislili su svi da će to da traje nekih par meseci, međutim evo 3. godina i imamo velike planove za dalje, što ja smatram da je sasvim normalno kad smo u ovoj poziciji, u ovom trenutku, imamo velike planove za dalje. Ovom prilikom moram da istaknem da se klub finansira iz sredstava članarina, mesečnih članarina i od sredstava sponzora koji imaju godišnje donacije klubu i tako dalje, sezonske po jednoj sezoni i tako da, eto, mislim, zahvalan sam tim ljudima od srca koji su od početka uz naš klub i svi su dali svoj doprinos i ne bih nekog da ističem posebno, istakao bih sve stavio na prvo mjesto, i sponzore, i prvo igrače, sponzore, roditelje i tako dalje. Jednostavno svi smo podjednako zasluženi, ne postoji zasluga nekog drugog veća ili manja, svi smo podjednako zasluženi što je ova priča opstala i što ova priča ima mnogo velike ambicije u budućnosti. U klubu radi mlad tim ljudi, ponosan sam na rukovodstvo kluba i jednostavno donosimo odluke u skladu sa situacijom i u skladu sa tim nekim stvarima koje nas očekuju svakodnevno i eto, tako da ponosan sam na taj mlad tim ljudi i naredne godine planiramo da povećamo ljudstvo u klubu, tako da eto, mladi ljudi, ja sam najstariji, 26 godina imam, ja sam najstariji, svi su mlađi od mene, tako da eto, dajmo svoj maksimum iz dana u dan. Eto, tako je nastala ta, pa eto, imate ovde u našem izložbenom prostoru jedan naslov u jednim novinama, jedan do sada možda od naših, što kaže, motivnih naslova, teniski ponos Srbije, mladosti iz Prnjavora. Zaista mislim da je taj naslov kad smo to vidjeli u novinama, ja sam rekao, deci, to ste vi zaslužili. Jednom samo neka vas neko nazove da ste ponos Srbije, to je velika čast, a mislim da su ova deca više puta su to određeni ljudi sveta sporta prepoznali, kao što je Novak Đoković, gde je jednostavno ono što moram da istaknem, Novak, 28. juna na Vidovdan imali smo izlet i kod Česme 9 Jugovića u manastiru Tronoša pevali smo pesmu Oj Kosovo, Kosovo. I Novak je to podijelio njegovom Instagram profilu gde je to vidjelo preko 6 miliona ljudi. Zaista 6 miliona ljudi, 6 miliona pregleda nije mala stvar, hvala mu na tome i zaista oni, pored svega, on je naš uzor, veliki primjer kako treba
da radimo i na koji način. I tako da, šta hoću da kažem, naravno, Bože moj, svi smo mi ljudi od krvi i mesa, svi mi grešimo na neki način, ali ko radi taj greši, samo onaj ko ne radi ništa ne može da pogreši. Tako da eto, trudimo se, mala smo sredina, ali istorijski nismo malo mesto. Prnjavor je jedino selo u Srbiji koje je odlikovano ordenom Karađorđeve zvezde 4. stepena sa mačevima, tako da moramo to da negujemo što su nam naši preci ostavili. Eto, tako da, kao što sami kažete, u aprilu odlazimo na teniski kamp na Zlatibor. Ukupno na teniski kamp je posjetilo iz teniskog kluba Mladost 19 igrača. Ono što moram da kažem jeste zaista prvi put se susrećemo sa tim stvarima, jedno relativno smo mlad klub i napred sam znao otprilike šta nas čeka i tako dalje, pripremili smo se i psihički i fizički i zaista velika odgovornost 7 dana biti sa decom i tako dalje, ali eto, zaista svesni smo bili situacije i uspeli smo na kraju kampa, eto, dobijemo nagradu za najbolji klub na kampu. Šta hoću da kažem jeste da to nije moja zasluga niti bilo koga drugog osim igrača. Igrači su najzaslužniji za to i veoma mi je drago zbog njih. Video se taj neki dečiji osmeh, pun ljubavi, topline i tako dalje. Kada smo na kraju kampa dobili taj trofej. Mi smo ni sluteći da ćemo dobiti neko priznanje i tako dalje, otišli tamo. Imali smo više treninga, nadmetanja, motorika, koordinacija, sposobnost. To je ono što ja ovde stavim pečat na to, jednostavno kažem da to u njihovom uzrastu mora. Brzina kod deteta se razvija od 10. godine, pa vi sad, kad vam dete dođe sa 9 godina i 6-7 meseci, vi imate veoma malo vremena da razvijete kod deteta brzinu, pa radite vežbe i tako dalje. Sve to što je, kako da kažem, da se hvata zadnji voz, radimo zaista na tome pojačano. Ono što oni prvo uče kad dođe je to tehnika. Znači, bez pravilne tehnike ne možete igrati tenis. Mislim, šta hoću da kažem, u Srbiji postoji mnogo igrača koji igraju nepravilnu tehniku, ali šta hoću da kažem, to što su me igrači pitali treneru vidite kako on udara lopticu, kako udara backhand, ja kažem ovako, ok, kada dođete u neke juniorske vode možete da se povredite, jer to nepravilna tehnika, trpe zglobovi, trpi sve ostalo, tako da tehnika je broj 1 u tenisu, od početka uče, zavisi koji uzrast, ali sve uče kroz igru mlađe kategorije. Sada već, kažem vam, imali smo taj teniski kamp. Prva 2-3 dana su uslovi bili vremenski, nisu bili baš najbolji, bila je kiša, ali jednostavno nismo seljali skrštenih ruku i rekli kiša, nećemo da treniramo. Izašli smo na teren, trenirali, jako je bilo teško, pošto su tereni, svi tereni su od šljake i bilo je teško, natopljeni su bili vodom, ne može baš loptica da oskače, pa smo pravili treninge za te vremenske uslove. Želeo sam jednostavno da kažem deci da nebitno kakvi su vremenski uslovi, jednostavno nemamo puno da se prilagodimo. Pre svakog treninga pravili smo sastanak u našoj prostoriji gde sam ja rekao danas je kiša toliko i toliko stepeni. To ćemo raditi na treningu da ne bi došlo do neke povrede ili tako dalje, ali daćemo sve od sebe. Ko kaže da mu je hladno, da neće da trenira, neka kaže. Znači, jednostavno smo imali zaista odlične saradnju, svi su trenirali, naravno, to je motivacija jedna kod njih prosto nevjerovatna. Tako da sve smo imali isplanirano i eto, ono što me radovalo da je ostavilo lep utisak na njih i njihove roditelje, jednostavno. Hvala Bogu, došli smo svi zdravi, što je najbitnije, nikakvih problema nije bilo. Dali smo sve od sebe u svaki dan, jednostavno morate da budete, nije velika odgovornost, nije mala odgovornost, toliki broj djece voditi sa sobom. Meni je velika čast i zadovoljstvo što smo mi kao Prnjavor, jedino selo u Srbiji, otišli na taj teniski kamp, gde nam je na kraju sekretar tog kampa uručio trofej za najbolji klub na kampu, zaista, jednostavno prvih par dana nismo bili svesni, a dobro, sve je to super, onda smo tek osetili važnost tog trofeja, da nije ni mala stvar biti jedno selo od 4000 stanovnika u Srbiji, pored nekih 12-13 klubova na teniskom kampu, koji su većinom iz velikih gradova iz Srbije, jedno selo je bilo najbolje i tako dalje, ali to kažem, zasluga igrača, prvenstveno igrača, naravno i 100% njihova zasluga, oni su na terenu, oni se bore, daju sve od sebe. Ja sam rekao njima na tom kampu, potpuno je nebitno da li ćemo mi da osvojimo prvo, drugo, treće mesto, neke druge stvari su tu bitne. Vi kad se odvojite od kuće prvi put od roditelja, neko se odvaja prvi put, neko nije, morate da pokažete karakter, morate da pokažete tu jačinu kod sebe, da ne možete da dopustite sebi i da mislite o nekim stvarima, ok, 7 dana sve će biti u redu,
jednostavno takav je bio i program u kampu, djeca su imala pored tih treninga i kviz znanja i druženje i zaista gledali smo i mečeve, utakmice uveče, tako da super je bilo, zaista nemam sa moje strane, ispoštovali su maksimalno, tako da eto, samo su pozitivni komentari bili što me veoma raduje i to je jedno lepo iskustvo za neki naredni put, nadamo se da ćemo naredne godine da idemo, mislim, opet da idemo na teniski kamp, zašto da ne, još većem broju i tako dalje. Kao što ste rekli, po povratku sa teniskog kampa, imali smo Prnjavor Open, sve to nekako bilo u tih, po povratku 7 dana, zaista došli smo 21. smo otišli na kamp i došli smo 26.7. Turnir je već bio 2. augusta, 2. augusta, zaista imali smo 7 dana da organizujemo, a pre toga smo se mi pripremili mnogo stvari za turnir, naravno sve morate da odlučite unapred i pripremili smo, ovaj turnir je bio mnogo bolji nego prošle godine. Zaista po kvalitetu tenisa, što je najbitnije, broj 1 je taj kvalitet mečeva, kvalitet tenisa koji se igra, zbog toga se generalno i meni je puno srca i zbog toga i radimo sve ovo. Taj kvalitet tenisa se vidio kod deci juniorskog uzrasta, gde nije ni malo lako, imali smo jednu takmičarku koja se bavi tenisom, igra profesionalno u Nemačkoj i tako dalje, mislim, šta hoću da kažem, drago mi je što je učestvovala ovde i nadam se da će i sledeće godine doći. Ono što moram još da kažem jeste da ovaj naš turnir već ima sad neku tradiciju, tako da, eto, nije lako zadržati sve, taj kontinuitet, organizovati, ali jednostavno sjajan tim ljudi u klubu koji imamo, zaista već evo 3. godinu, od direktora kluba do sekretara i tako dalje, do pomoćnika, zaista nevjerovatno, zaista tim ljudi za svaku pohvalu i ne mogu da ne iskoristim priliku da pomenem taj sjajan tim ljudi kao što je direktorka turnira Martina Pavlović koja je to godinu dana već u klubu i zaista kada je turnir ili bilo šta drugo ona je tu uvek i završava taj deo njenog posla i što je njena obavezna i dužnost. Tako da eto, sjajno funkcionišemo, pomažemo jedni drugima i kao što je sekretar kluba koji je svaki dan sa nama na treninzima, svaki dan ovde, to je Andraš Komaromi, tako da i njemu velika zahvalnost. Mi smo već jedan uigran tandem gde trudimo se eto da jednostavno donesemo najbolje odluke za klub, za decu, prvenstveno za igrače. Da li će ta odluka da se svidi nekom, ako se igračima sviđa i ako igračima ta odluka koristi, ok, to je to. Sve odluke koristimo u konsultaciji sa igračima. Šta hoću da kažem? Na kraju svake godine pravimo sastanak gde igrači iznose svoje primedbe, pohvale i tako dalje i mi onda pravimo to. Zaista mi svaku kritiku, šta hoću da kažem, svaka kritika koja je naš klub ili bilo šta od igrača, od roditelja, ne uzimamo za zlo namerno. Ta kritika je dobro namerna, znate zašto? Zato što ćemo mi lepo tu kritiku da zapišemo, pogledamo gde smo šta, ako postoji nešto što mi ne vidimo, zaista ko radi taj greši. Jedino ne greši onaj čovjek koji ništa ne radi, zaista mislim, to je, tako da, i lepo to usmerimo ka pozitivno. Znači kritika, pozitivna kritika, ok, nije to bilo dobro, ok, hvala vam što ste rekli, potrudit ćemo se da ispravimo, jer je to način da sve funkcioniše kako treba. I zaista, drago mi je što je mnogo dece i van kluba, preko leta dođe u naš klub, boravi, druži se, igra se sa decom, trenira, svi su dobro došli, puno mi je srce, jednostavno, znate i sami kako smo krenuli i kako smo počeli, tako da, hvala i ovom priliku, moram se zahvalim kad smo kod toga svim ljudima, sponzorima kluba, koji eto i taj turnir, zahvaljujući njima prvi organizovan i svim ljudima dobre volje, zaista svako je dobro došao, jednostavno ovaj klub je svih nas, ovaj klub je naše sportsko tenisko udruženje Mladost je udruženje građana i naš klub, našeg mesta i tako dalje, mi dajemo sve od sebe, bilo kom trenutku prezentujemo svoje mesto. Tako da to je, mislim, pored svega svoje mesto, kasnije svoju državu i tako dalje. Kao što ste rekli, da, posle turnira, posle Prnjavor Opena, imali smo klubski turnir gde su učestvovala 2 igrača i jedan dečak i jedna devojčica iz mlađe kategorije u juniorskoj konkurenciji. Osvojili su, čini mi se, dečak 3 medalje, devojčica 2 medalje. Zaista nije ni mala stvar učestvovati sa 4-5 godina starijim igračima igrati, to su veoma talentovana deca i
Zaista nije bilo lako i jednostavno ono što sam osjetio kod njih, nisu igrali rasterećeno. Znate kako je, došao sam mlađi, došao sam tu, baš me briga, stariji su, imam izgovor. Ne, to ne može. Moraš da daš srce, ostaviš na terenu, da igraš najbolje što možeš, ne gledaš ko je protiv sa druge strane, respektuješ ga, ali ne u takvoj meri da to utiče na tvoju igru. Ti, majstore, moraš na terenu da daš sve od sebe. Kad igraš, da li igraš sa najboljim ili sa najgorim? To je broj jedan i osnovno. Drugo, moraš da se ponašaš disciplinovan. Ono što je, pored toga, predstavljaš sebe kao tenisera i da pružiš ruku ako izgubiš i tako dalje, da čestitaš protivniku na pobedi. Sve je to sport. Sljedeći put ćeš ti pobediti i tako dalje. Mislim, decu to morate naučiti odmah, da respektuju druge, da poštuju, oni su sportisti, nose veliku odgovornost. Zato mi, pored toga, što ćemo nešto kasnije govoriti o tome, zato mi pored toga imamo te akcije koje pravimo za njih i tako dalje, edukacije i to je zaista fenomenalno, ništa nam nije teško, to je sve što radimo zajedno i od srca i iz ljubavi, eto, tako da to je to što bih izdvojio za taj klubski turnir. Da, kasnije smo prvim jesenjim danima trenirali smo možda još jedno pola mjeseca do mjesec dana na našem terenu, posle toga smo prešli u sportsku halu gdje smo preko zime i tako da imali smo ovdje po povratku prelasku, tako da kažem, preko zime smo ovdje u sportskoj hali i imali smo turnir mlađih kategorija gdje jednostavno neka deca su prvi put učestvovala, naravno kao i uvek i to njima teško pada, bilo i suza, ali ono što ja hoću da vidim lep tenis i pre svega hoću da vidim disciplinu i hoću da vidim srce na terenu, zaista da se ostavi srce na terenu, da date svoj maksimum i onda legnite mirno da spavate. Ako nisam dao svoj maksimum, mogao sam bolje, izgovora nema, zaista ne možete tražiti nikad izgovor, dajte sve od sebe, borite se. Ono što je apsolutno razumljivo, svi smo mi ljudi, svi mi grešimo, nekom ne može bude dan, nekom je dan, takav je sport. Znate, kad sam ja razgovarao sa jednim trener iz Beograda i kad on kaže to je najnepravedniji sport, ja sad gledam kako misli najnepravedniji, pa kaže 32 učesnika na jednom Grand Slamu samo jedan pobednik, ne mogu ostali da budu, pa kažem u pravu si, imaš pravo po pitanju tih stvari i samo jedan šampion. Mislim da veoma je zahtjevan sport, nije lako, pogotovo u tom dečjem uzrastu, ajde, oni još nemaju tu svest, tek kada dođu nekih 14-15 godina, to je već neka druga priča, ali ono što mogu da kažem jeste da je taj tempo koji mi radimo ovdje, znači motorika, koordinacija, fleksibilnost, agilnost, zaista dosta stvari i radimo, svaki trening evidentiram ko je prisutan, ko nije, pravimo treninge, zaista neko dete dođe na trening i kaže treneru danas nisam raspoložen, a boli me to i to, raspoložen i napravimo trening, znači sprem toga, jednostavno moramo da sarađujemo, moramo da budemo kao jedno u svakom momentu, ako želimo neki uspeh, jer zaista moramo da budemo složni, to je jedino što zahtevamo ovdje i što uspeva, znači od prvog dana sloga i to je to, nema ništa drugo. To kod nas funkcioniše, već smo svi navikli na to i jednostavno od stvari u slačionici sve mora da bude pod konac i tako dalje. Za igrače možda u početku ko dođe da trenira od novih članova je to možda malo čudno bude u početku, ali kasnije naviknu i neki su i zahvalni na tome, eto, što je tako isto disciplina i bez toga nema uspeha. Zaista disciplina je broj jedan u svakom uspehu i eto se vratim na turnir. Šta hoću da kažem, imali smo zaista, težak je turnir bio, znate zašto? Zato što su bili teški vremenski uslovi u smislu hladno je i tako dalje bilo, deca su pored toga zaboravili na to, igrali su i, eto, opet smo imali 5 šampiona, 5 uzrasnih kategorija, neki su opravdali sve očekivanja, neki su mogli i bolje i tako dalje, svjesni smo mi toga, pričamo sa njima stalno i ono što, eto, kažem, zahtijevamo uvijek da se ostavi, da se da svoj maksimum. Zaista, i eto, pored toga, to je jedna teniska priča koja je jednostavno obišla Srbiju i vidjeli ste i po nekim novinskim naslovima i po elektronskim medijima i sve pozitivne reči. Meni je veoma drago zbog našeg mesta, ne radi se da je to sad teniski klub Mladost ili nešto, ne, naprotiv, gde god mi odemo, mi predstavljamo prvenstveno svoje mesto, svoj klub i svoje mesto, svoje sugrađane i ja kažem deci, gde god da odemo, moramo da se ponašamo u skladu sa pravilima i oni to poštuju i znaju da je tako i nema tu nikakvih problema, zaista
Ponosan sam na to, zaista ponosan sam, nisam ni slutio da posle 3 godine može ovako to da se razvije. Znači, rekao sam na početku šta je bilo i kako je sve krenulo, posle 3 godine nevjerovatno da se razvije ovako pozitivno priča, ali eto, uz Božju pomoć, to mislim da je ključ uspeha i okrenuti smo, pored tenisa, okrenuti smo našoj veri, što je veoma važno, istoriji našoj, što je isto veoma bitno, i to je nekoj tradiciji, narodnoj tradiciji koja se neguje sa kolena na koleno. Zaista, kad kažem vera, jedini pravi put, šta god da radimo u životu, jeste put Gospoda Isusa Hrista. Zaista, čime god se bavili u životu i šta god radili, to je jedini pravi ispravni put. U susret jednom od najvećih praznika naših, eto, mogu to slobodno da kažem, i ponosan sam zaista na decu. Svaki put kada je neki praznik sa vreme treninga ili nešto, ili mi uvek pričamo o tome. Zaista to ne sme kod nas i ovde. Vidjeli ste i na početku kad ste došli da su u našoj prostoriji ikone i tu su i citati patrijarha Pavla i ikona Presvete Bogorodice i Hristovog vaskrsenja i naših prnjavorskih velikomučenika. Zaista to moramo da poštujemo, to nam je nešto, rekao sam da moramo da budemo dostojni potomci. To je broj 1 i kada nas pita neko kako ste uspeli sve to da spojite u jedno, da li je to, pa eto, mislim da se sve može. Treba samo, mnogo je rada, truda, želje, energije, imati prave ljude i tako dalje. Mislim da to sve može i pokazali smo da može. Ovo je samo početak. Gde god se pojavim u svakom intervju ili kad me ljudi pitaju, pa super, ja kažem ne, ovo je početak, idemo još bolje, idemo kao da smo na početku. Nema, uvek se borimo, uvek može bolje, uvek može jače, naravno. Za one prave vrednosti priče. Za to ćemo se uvek boriti. I ono što moram još da pomenem, istorija. Zaista deca, pored toga što u našem klubu radi profesor istorije, deca su ovde imala predavanja o Prnjavoru, posvetili su spomen kosturnicu, hram Svetog proroka Ilije, obišli smo za 2-3 godine i manastir Tronošu i Česmu Devet Jugovića i Vukovu kuću u Tršiću i muzej u Tronoši i spomenik cerskim junacima, gde su čuli istorija cerske bitke. Na svakom mjestu su čuli istoriju svega toga. Tako da nije mala stvar. Kao što ste rekli, da, imali smo tu zaista jednu velika čast za nas. Naše mjesto su posjetili naš klub Junaci sa Košara, pukovnik gospodin Duško Šljivančanin, potpukovnik gospodin Dragutin Jučevski, potporučnik gospodin Petar Mišić i zastavnik prve klase gospodin Saša Radojević. Zaista to su pre svega sjajni ljudi. Zaista velika mi je čast što sam imao priliku da upoznam pre svega takve ljude i onda naše junake koji su sačuvali našu zemlju i pre svega da nije bilo njih, to moram da istaknem, i svih palih boraca i na prostoru Kosova i Metohije, ne bi mi danas bili slobodni građani. To mogu da tvrdim. Svega onoga što sam pročitao, svih knjiga, svih video materijala koje sam pregledao, i zaista velika mi je čast što sam imao priliku da upoznam takve ljude, pre svega sjajni ljudi, zaista. Oni su posjetili naš klub, održali su svečanu tribinu, gdje zaista posle toga deca su od samog početka kluba usmeravana ka tim našim pravim vrednostima, istoriji, tradiciji i veri. Tako da mislim da decu sve što radimo po pitanju tih stvari je samo veliki plus i deca treba da znaju. Deca sve znaju to, za decu to interesuje. Samo mora da se radi sa njima, verujte, zaista. Bilo ko, mislim, mogu odgovorno tvrdim da sa decom mora da se radi po pitanju toga i deca će to da nauče i da znaju. Zaista ono što me raduje, oni su zapamtili veoma neke informacije koje možda ni stariji neko ne zna i tako dalje, i naši junaci su zaista pokazali su kako se voli svoja otadžbina, brani svoja otadžbina i tako dalje. Ono što moram da kažem jeste da napomenem da mi nećemo ovde da stanemo, idemo dalje.
šta hoću da kažem, ta poseta jeste bila jedan dan i tako dalje, ali idemo dalje, zaista moramo da širimo tu istinu o košarama, moramo da širimo tu istinu onome što se dešavalo tamo i jednostavno čuli smo istinu od merodavnih ljudi i tako dalje, ljudi koji su tamo bili sve vreme i eto, tako da dali svoj deo tela i tako dalje, rizikovali svoj život svake sekunde da bi mi danas bili slobodni. Pa ako mi ne možemo kao celo društvo da negujemo te prave stvari, te prave vrednosti, ne vidim neke, što kaže, prepreke u tome. Svu slobodu imamo da širimo tu istinu i eto, kroz istoriju, kažem samo, ne govorim samo o ovoj godini, govorim i o prethodnoj i tako dalje, gdje su deca zaista obišli mnogo stvari, da pravimo jedan čitav krug, gdje oni pored tog sporta uče veru, istoriju, kulturu, tradiciju našu i tako dalje, to nije mala stvar. Deca je jednostavno fascinantno da dete od 8 godina zna o košarama, zna o Prvom svjetskom ratu, Drugom svjetskom, Prvom, Drugom balkanskom, zaista to je fenomenalno i deca mogu i žele i hoću, samo treba da se radi sa njim. I eto, tako da ja nisam kompetentan da pričam o tome, što se tiče istorije i tako dalje, zavisi koji je predmet predavanja u pitanju, dolaze kompetentni ljudi za to, kao što su profesori istorije i tako dalje, publicista, istorije i tako dalje, ljudi koji su, evo, smo imali veliku čast, kažem vam da dođu naši heroji sa Košara. Ovom prilikom bih pozdravio i rekao da mi kao klub negujemo i poštujemo tu žrtvu koju su oni dali za našu zemlju i ta žrtva neće biti samo poštovana tako što smo organizovali svečanu tribinu, nego mlađe generacije koje dolaze i tekako to poštuju. I puno mi je srce zbog toga, drago mi je, jer mi smo jedna, kako da kažem, mi smo država koja je podnela, zemlja koja je podnela mnogo žrtava, koja je iznedrila mnogo junaka. Kroz istoriju smo gubili mnogo stanovništva, mnogo ljudi, pa evo samo Prnjavor ovdje, koliko je mučenički stradao u Prvom svjetskom ratu i to ne sme da se zaboravi, kao i svaka žrtva koja je dala život za otadžbinu. Naravno, poštujemo sve druge, volimo svoje, ne damo na svoje, poštujemo sve druge i to je to. To je ono što je moj stav i tako dalje, mislim da i tako učimo djecu. Hoću da, eto, kažem još jednom javno da se zahvalim našim junacima. Bože zdravlja, vidjet ćemo se opet ćemo organizovati i tako dalje. Sve što budemo mogli i eto, meni i igračima je veoma žao bilo kada su oni otišli. Pre svega kažem, to su sjajni ljudi i eto, baš diskutovali smo o mnogim temama i šalili se i družili i zaista jedna fenomenalna posjeta gde zahvaljujem se od srca još jednom i eto, to što mogu da kažem vezan za to i deca su, pa evo verujte, kada sam ja rekao bit će bitka za Košare, tema, svečana tribina i ko će doći, to je već sve puna sala bila, zaista to vam sve govori i mi smo te mlađe generacije koji treba da poštujemo tu žrtvu i da negujemo, da se to ne zaboravi. I tih svih 108 vojnika koji su dali živote na Košarama i mnogo vojnika koji su dali živote kroz čitavu našu istoriju, to mora da se poštuje. I stalno da se priča o tome jer nije mala stvar. Šta hoću da kažem? Prvenstveno, borili smo se za slobodu, nismo ništa drugo hteli smo samo naše da sačuvamo i to je ono što je mene dirnulo. A gospodin Saša Radojević u jednom razgovoru pre par dana rekao mi je deca, šta sam htio da prenesem deci? Htio sam da prenesem deci da brane svaki metar tenisskog terena kao što smo mi branili državu 99. godine na Karoli Košare i mnogo širem prostoru i tako dalje. To je veoma dobra rečenica za decu i eto, hvala im svima još jednom što su bili naši gosti. Dobro došli su uvek u naš klub, u naše mesto. Biće nam velika čast kada god su u mogućnosti da dođu i da ih ugostimo i
eto, veliki pozdrav za naše junake. Ono što moram da istaknem, što ste me pitali za te planove za narednu godinu, sad sam trenutno na pauzi, pripreme počinju 15. januara, ono što moram da istaknem, za nas nema pauze, kažem samo pauzi su igrači, mi u klubu svakodnevno radimo, svaki dan smo ovdje, boravimo, spremamo planove za narednu godinu, već imamo te planove, ali kažem neke detalje i tako dalje koji su jednostavno mogu da se donesu u toku narednih 7 dana, mjesec dana i tako dalje. To je ono što nama, eto, što je nama prioritet i naredne godine će biti prioritet naravno sport i tenis. Pored tog sporta zadržat ćemo i dalje ono što moramo dalje da nastavimo jeste da učimo djecu našoj istoriji, našoj veri, kulturi. Jednostavno to bez toga ne mogu da budu pravi ljudi, kao što sam rekao, to ćemo isto nastaviti. Napravit ćemo najbolje moguće izlete. Napravit će najbolje moguće, šta kažem izlete, nije to klasičan izlet da odemo mi u prirodu i tako dalje, nego to je klasičan izlet gdje djeca obiđu ekskurzije i tako dalje za klub. Da vam preciziram da ćemo biti isto naše manastire, crkve, kulturno-istorijske spomenike, gdje će djeca imati priliku da čuju i potrudit ćemo se, ova tribina je nevjerovatno bila efektivna. Tribina Košare bitka koja traje, nevjerovatno efektivna, gdje je ostavila utisak na njih. Potrudit ćemo se još takvih tribina napravimo naredne godine i eto, pa bazirat ćemo se na te turnire gdje ćemo pokušati da deca od preko 10 godina također 7, 8 i 9 i svih uzrasta da igramo što više turnira, pokušat ćemo da naredne godine ostavimo veliki trag ostavimo veliki trag u svetu tenisa i eto, pored toga dodatno što bude bit će nam velika čast naravno. Šta još mogu da izdvojim narednu godinu? Plan koji je to, eto kažem, bazirali smo se, ono što smo uradili ove godine jeste sistem za navodnjavanje, najmoderniji sistem za navodnjavanje terena, jednostavno mislim da u okolini, kad sam razgovarao sa tim ljudima koji su radili, izdvojili smo sredstva da uradimo to, kad sam razgovarao sa tim ljudima, oni su rekli da nisu nigdje susretali se sa teninskim terenom, pričam za teniski teren, nisu se susretali sa tim da rade to, tako da eto, mislim da velika je čast i specijalna trava ove godine će se biti postavljena na naš teren što finansijski zahteva mnogo stvari, tako da eto, uspjeli smo pored toga da izdvojimo i to je sasvim normalno, za mene je to normalno, djeca zaslužuju da imaju bolje uslove nego prethodne godine, naravno, pošto kažem, finansiramo se iz sredstava članarina, sredstava sponzora, gledamo da rasporedimo nekako ta sredstva, da možemo da ispoštujemo na više strana, više mjesta, sve to, tako da eto, ove godine smo preuredili teren i bit će mi velika čast da naredne godine ugostimo mnogo više ljudi. Naši dragi prijatelji iz emisije Vision Goals su se najavili da dođu kod nas, da odigra jedan meč. Gospodin Nebojša Višković i Ivan Govedarica, ovom prilikom bih mnogo pozdravio. Oni su pričali zaista mnogo o nama i tako dalje i eto, da nije njih bilo u nekom trenutku, eto, ne bi se možda ni čulo za ovu priču u nekim drugim teninskim vodama i tako dalje. Na jednom mnogo većem nivou u toj emisiji su gostovali Novak Đoković i svi naši teniseri, sportisti ugledni i tako dalje. Taj jedan podcast je veoma koristan za naš Balkan čitav ovdje i ljudi su gledani u celoj Evropi i tako dalje. Ja pratim njihovu svaku emisiju, ne samo ja i djeca iz kluba i zaista vidimo pitanja gledalca, uključuje se sa raznih iz radnih država i tako dalje. Zaista svaka im čast na tome što rade i sva podrška od našeg kluba i za taj podcast i tu emisiju. Ja sam imao priliku da budem kod njih, bio sam njihov gost i zaista upoznao sam ih, to su fenomenalni ljudi, zaista, i to su izuzetno dobri ljudi, rade veoma dobre stvari i jednostavno prvenstveno za sport, za tenis i eto, hoću da vam kažem da to su osobe koje su ostavile i na nas veliki trag, tako da je. Da, kao što ste rekli, bavimo se tim humanitarnim akcijama, humanitarnim radom. Smatram da je to dužnost svakog čoveka, eto, mislim da pomognete drugima ako ste u mogućnosti. Mi to činimo i van kluba i preko kluba i tako dalje i ove godine smo imali mnogo lepih akcija.
Pomogli smo između ostalog decu na Kosovu i Metohiji, pravili smo novogodišnje paketiće za njih, pravili smo novogodišnje paketiće za decu širom Srbije, nezbrinutu decu, prikupili smo odeću, isto planirali smo određenim porodicama koji, nažalost, nemaju tu mogućnost da priušte svoje deci i pomogli smo zaista mnogo drugih stvari, osoba, dece, ljudi i tako dalje. Zaista to je nešto što je naša dužnost, moralna obaveza. Mislim da to nije ništa nepoznato i tako dalje, nešto što nije tako. Mislim, to je jednostavno naša moralna obaveza da mi to moramo da radimo i to deci da usadimo u njihovu posvest, da sutra i oni budu takvi da pomažu drugima i tako dalje, da daju sve od sebe i u svemu onome što rade. Tako isto i te akcije. Nije nam teško kada god je nekom potrebna pomoć ili neka akcija, mi smo rado tu da pomognemo i da napravimo akciju. Tako da ne vidim razloga, to je zaista nešto što je, pored ovoga, pored svih ovih akcija, bavimo se zaista humanitarnim radom, tako će uvek biti, uvek ćemo da prikupimo sredstva i pomognemo drugima. Mislim da je to nešto što je naša moralna obaveza i kao sportista, pre svega ljudi. I naše malo nekom znači mnogo, nekom znači sve, nekom mnogo i tako dalje, ali zahvalan sam i igračima i roditeljima i svima što i oni podržavaju takve akcije i svi smo zajedno, svi funkcionišemo kao jedno i to je, mislim, uspeh u šta god radite u životu i morate da budete složni i da donosite najbolje odluke. Nekada možda i pogrešite, ali dobro, Bože moj, ko radi taj greši. Tako da to je sastavni deo svake delatnosti i tako i u sportu. Ono što moram još da istaknem jeste ove godine desio se jedno prijatno iznenađenje, to su pozdravi sa Wimbledona, zaista sa četvrtfinalnog meča. Naši dragi prijatelji su snimili pozdrave za nas, ovim putem bih pozdravio i prosto nevjerovatno. Kasnije je bio jedan novinski naslov, spektakl u Prnjavoru, turnir na travi. Ovakav turnir još niste vidjeli, veza između Prnjavora i Londona, travnati teren, Wimbledon u Prnjavoru i zaista prelepi naslovi, što nije ni mala stvar za naše mjesto. Ono što još moram da istaknem jeste da, na kraju, moram još da istaknem da naredne godine daćemo sve od sebe još jače ćemo da radimo, još bolje i jednostavno sve isplaniramo, radimo po to nekom planu i programu, što naravno nešto što se pozitivno desi van toga, veoma nam je drago i to ćemo uvek naravno uslišiti i ovom prilikom na kraju ovog intervjua hvala vam što ste došli, uvek ćemo da izađemo u susret kada god je to potrebno i ono što moram da kažem jeste da 3 godine, u aprilu sljedeće godine 3 godine kluba. Zaista prosto mi je drago što se priča razvija u ovom smeru i na nama je da nastavimo tako dalje. Ono što još moram da kažem jeste da istaknem, poželeo bih svim sugrađanima, igračima, roditeljima, našim dragim sugrađanima, predstojeće novogodišnje i božićne praznike, puno zdravlja, sreće i uspeha u narednoj godini. I u ime kluba, u ime svih igrača, drago mi je što ste danas posjetili naše mesto i naš klub i uvek ste dobrodošli gosti i nadam se da ćemo se vidjeti još i preko naredne godine, preko leta da dođete na naš teren i tako dalje, da posjetite, da vidite to zaista kako to funkcioniše sve i kako se to razvija u kom smeru. Na kraju, veliki pozdrav za sve, srećna vam nova godina, božićni praznici, puno zdravlja, sreće i uspeha. Želim vam Teniski klub Mladost. Hvala.